verujem u smoki, a jedem ovaj paštašotu. Pa mislim za medalju, a mora da se ide da se uzme hrana iz narodne kuhinje. Nije lako. Svi jure, svi žure, svi idu negde, sorry, ne idu negde. Svi idu da rade, ali za sebe, ne za mene. Niko nije ustao, niko nije došao u autobus zbog mene, nego zbog sebe. Ljudi su čudo, Čudesa Odesa, prazna ti je kesa, možeš i ti ješti kilo mesa, možeš i ti imati naočare, one koje se daleko vide, možeš i neki da te vide, možeš i neko da ti se svidi, možeš i neko da jede grašak s tobom, a ti meni kaži s Bogom. Možda je ljubav prava bila kad je bila na klupi, a mene kamen, brate, posle lupi. A brate, onda smo mnogo glupi kad nas kamen lupi. Ljubav je lepa, ljubav je prazna šerpa. Ljubav je kad se volimo i kad se mrzimo. Ljubav je i kad imamo euro krema i kad nemamo. Ljubav je i kad imamo seks i kad nemamo seks. Ljubav je i kad nam krevet za, ovaj, ispadnu federi, a nismo pederi. Oko nas homoseksualci i gejevi, ko da su to neki rojevi, a to su neke pčele koje mnogo hoće da nas unište, da nas ponište. A život je lep, jedi eurokrem i maži majoneza na leba, neki kažu tako treba. Kupi, brate, dimljana rebra. Dimljana rebra. Dimljana rebra. Ona voli mene, a ja volim nju, ali ona mene voli 45%. Drugarice, ideš na FDU, a? Šta ćeš na FDU? Da, ne. Da budeš rediteljka. Nije ti lako, ale, ale. Nije ti lako, ale, ale. Kome je danas lako? Kad nema para ni za sinalko. Maj! Tu, truli, truli, truli autobusi, ali mene niko ne može da zaboravi. Truli, truli, truli autobusi, ali mene niko ne može da zaboravi. Danas je ponedeljak, konobarski dan, baš bez veze. Ne volim ponedeljak, neki koji je zveze. Maj! Ua ponedeljak, ua!